A o ovome pričamo sa sociologom Jovom Bakićem. Dobar dan i hvala što ste došli u naš studio. Ovo bi se moglo nazvati da je prvi neki klasičan opozicioni miting od možda čak i 2000. godine sa konkretnim opozicionim zahtevima, dakle za raspisivanje vanrednih izbora. Zašto mislite, na primjer, da je Srpska napredna stranka odabrala baš ovaj moment? Pa mislim da se nataložilo jedno nezadovoljstvo među građanstvom, jer vlada ne radi onako kako su mnogi očekivali da će raditi i to masovno nezadovoljstvo opozicija koristi. U ovom trenutku, posle januara meseca, koji je uvek krizni mesec što se tiče džepova naših, pravi je trenutak za održavanje jednog opozicionog mitinga u kojem će se ukazati na propuste koje vlast čini. Vlast je dobila i rok od 2 meseca od Srpske napredne stranke, inače će, kao što su rekli, sediti na ulicama na stiroporu. Da li očekujete da vlast zaista izađe u susret ovim zahtevima? Ne očekujem i šta više, mislim da taj zahtev sa stanovišta naprednjaka je mač sa dve oštrice. Vrlo lako može doći do suvišnog rasplinjavanja energije koja se sada nakupila. Ako se prisetimo Vidovdanskog sabora, koji je imao sličnu ideju, kampovaćemo, jeli, dok Milošević ne ode, ovo je nešto opet slično. Tu su stiropori, sešćemo na stiropore da se ne prehladimo, ali vlast može mirno da gleda vaše sedenje i šta onda? Energija će se istrošiti, ljudi će opet ući u određenu apatiju. A da li vlast može mirno da gleda kada vidi ovoliki broj ljudi na ulicama i vidi zaista jedan miting koji je prošao bez incidenata i sad možemo da se nadovežemo, iako to zaista nema veze sa ovim političkim zahtevima, i na štrajkove i na sve što se dešavalo ove nedelje, da li može mirno da sedi i da misli da je, da ima veliku podršku narodu? Razumna vlast to ne bi radila. Dakle, to je što se tiče razumne vlasti. Međutim, razumna vlast bi već odavno smenila određen broj ministara koji su radili jako loše, koji po opštem mišljenju u građanstvu nisu zaslužili više da budu u vladi. Tako da u razumnost naših političara uopšte, pa i u ovih na vlasti posebno, ne treba imati previše poverenja. Da li mislite da Tomislav Nikolić ima razloga za zadovoljstvo posle ovog dana, budući da je ovo u principu prvi miting koji on organizuje od kada je izašao iz Srpske radikalne stranke? Svakako ima razloga za veliko zadovoljstvo. Ja mislim da ni oni sami nisu očekivali ovoliki broj ljudi. Zaista je bilo puno ljudi, taj miting je potpuno uporediv sa mitinzima koje je svojevremeno tokom 90. godina držao DOS, na primer, ili pre Srpski pokret obnove i DEPOS i tako dalje. Tako da to pokazuje jednu energiju. Posebno se vidi da su tu ljudi, pripadnici širih društvenih slojeva. Dakle, sirotinja se ponovo namnožila u Srbiji, teško se živi i to je jedan rezervoar glasova za svaku dobru opoziciju. Na neki način Tomislav Nikolić je poslao poruke i Borisu Tadiću i Vojislavu Koštunici. A da li će umeti da iskoristi upravo ovaj moment za naredna 2 meseca, na primjer? Vidjet ćemo. Meni se čini da bi taj potez sedenja na stiroporu bio kontraproduktivan, ali to je njihova stvar šta će oni da rade. Hvala mnogo na gostovanju.